Generacija 2005. fudbalske akademije Bambi 1. aprila postala je prvak države i to nije prva aprilska šala, to se zaista desilo i to naravno na utakmici ovde u Akademiji Bambi. Tim povodom moji gosti su sada predstavnici ovog tima, odnosno trener Jovan Blažić. Jovane, dobrodošli u Vikindicu. Hvala na pozivu. A sa nama su, eto, jedan mali deo tima, Đorđe Dragović i Veljko Almažan. Dobrodošli vi, momci, i sve čestitke. Evo, imamo prilike da vidimo ovde između vas dvojice i pehar koji ste osvojili, eto, pre svega negde nekih nedelju dana. Joco, to bilo očekivano tvoje ekipe? Da li si ti kao trener očekivao ovakav uspeh? Pa, s obzirom da je ovo njima posljednja sezona u Minimaxi ligi, da je to bila posljednja šansa da, eto, naprave ovakav uspeh kakav su namestili upravo. Iskreno očekivao sam, igrao se u našem gradu. Akademija Bambi je dobila priliku da bude domaćin završnice turnira za 2005. godište i 2007. Naši dečaci 2005. su, eto, na najbolji način to iskoristili i u ovom trenutku pokazali da smo možda, eto, ne možda, nego da sigurno najbolji. Definitivno najbolje, da. Što nije bilo lako, među koliko timova ste se takmičili? Minimaxi liga se igra u 27 gradova u Srbiji. Zaista je konkurencija velika. Jedna generacija broji možda preko 150 do 200 ekipa. Znači, konkurencija je bila zaista teška, jaka. To su pokazale ekipe koje su bile u Zrenjaninu. Zaista je bilo dobrih igrača, pravih ekipa. Nadigravali smo se. 4 utakmice zaista teško dobiti u jednom danu, pogotovo kad utakmica traje 2x15 minuta. Ali eto, oni su pokazali da su zaslužili to i odigrali su to kako oni znaju. Da li ima veze, da li vam je prednost, odnosno da li je lakše kad igraš u svom gradu, to vi ste na svom terenu, vaša generacija ovde igra? Jeste, naravno, oni, još su oni mali, osjećaju pritisak, mada ne bi trebao, ja to pokušam na svaki način da im pokažem da je fudbal samo igra, da treba da uživaju, da igraju fudbal, da se bave sportom, ali dešavalo se to kad odemo u neki drugi grad, da jednostavno ostaje malo pritisak, imaju veću tremu, ali eto, pokazalo se da u našem gradu, gde smo mi bili domaćini, oni su to zaista na vrhunski način. Rekao si sad, smatraš, odnosno želiš da im preneseš da je fudbal samo igra, međutim, ja verujem da postoje momente da ti u nekim situacijama kao trener vršiš i određeni pritisak na njih. Je li ima takvih momenta, je li viče nekad na vas? Zašto nisi uradio ovo, zašto nisi ovo? Da, ima. Ajde da čujem njih. Kod Đorđe je mikrofon. Đorđe, je li ima takvih momenta kada trener od vas traži da se onako pravo muški borite, jel? Da, i šta vam tad kaže? Šta kaže tada? Pa... Kako vas motiviše da igrate, šta vam kaže? Da ne igramo kao babe. Dobro, i to je legitimno, dobro. Babe ne igraju fudbal, jel tako? A vi imate, eto, koliko? 11-12 godina. Dobro. Đorđe, kako si ti zadovoljan, eto, ovim uspehom? Koliki je tvoj doprinos bio na ovim utakmicama u Minimaxi ligi? Pa, u te 4 utakmice, mislim da je najteža utakmica bila protiv Loznice, jer smo gubili sa 4-2, a preokrenuli smo na 5-4. I u 4 utakmice dao sam 12 golova. Divno. Voliš da brojiš golove? Ili to brojiš ti ili roditelji ili ko te gleda na utakmici? Ko broji? Brojim kad dođem kući. Prisjećaš se, je li tako? Dobro, da čujemo sada i Veljka. Veljko, kako su tvoji utisci sa ovog takmičenja? Pa, odigrali smo skroz dobro, bili smo prvi od 170 ekipa i to je to. Koliko je važan, vi ste obojica napadača, oni su napadači, jel tako, u timu, koliko je važan taj timski duh u vašem timu i koliko sarađujete jedan sa drugim? Pa pre svega najbolje je da se mi dobro svi slažemo ovako kao drugari, pa onda u igri, da niko nije ljubomoran jedan na drugog i da svi daju svoj maksimum. Divno, jako si ih lepo pripremio za ovaj razgovor. Nisam. Ili to govore zbog kamera, šalimo se malo, pametno su deca skroz. Sa kim ti je bilo najteže, odnosno s kojom ekipom je bilo najteže? Pa isto. On je pomenuo sad Loznicu, da? Pa da, isto s Loznicom, zašto smo tu gubili 5-4, kad je počeli, gubili smo 4-2 i kad je počeli to drugo polovreme, na kraju smo pobedili 5-4. Je li vama lakše onako kada igrate isto kod kuće, kada igrate u Zrenjaninu, odnosno u balonu, u Bambiju? Pa jeste. Zbog čega? Pa zato što prvo tu i treniramo i tu smo igrali cijela sezona, tu Minimaxi ligu.
Da, i nekako tu su svi vaši, jel da? Lakše dođu svi da vas podrže. Jel vam znači ta podrška iz publike? Da. Ili nekad možda stvara pritisak? Kad znate da vas gledaju mame, tate, babe, dede, braće, sestre? Ne, ne? Znači samo može da bude podrška, jel da? Dobro, osim fudbala, vas dvojica naravno idete i u školu. Da li da vas pitam šta ćete da budete kad porastete? Hoće to, ćete biti fudbaleri? Profesionalni fudbaleri, ja? Ko je uzor, da čujem sada? Pa meni je uzor Gareth Bale i on igra za Real Madrid. Dobro, a tebi? Evo daj mikrofon njemu, vratimo. Meni je Ronaldo. Ronaldo, dobro. Čula sam da biste mogli malo da se bolje hranite, kaže trener. Malo hoćete da zezate oko ishrane, jel? A zašto? Pa nikad nismo gladni. Nikad niste gladni, a stalno imate energije da igrate. Pa dobro, i to je dobro. Gladni ste pobede. Gladni ste pobede, dobro. Šta tvoj tim očekuje sada, eto, nakon ovog prvenstva, za šta se sad spremate? Pa gotovo je, mini maxi liga, to je, ja da kažem, igra se preko zime, od početka zime do kraja. Proleće, jesen, čeka nas Liga Petlića, opština Zrenjanin, tako da to nastavljamo, kako se zove, to smo odradili prvi deo sezone jesen, sad je proleće, nastavljamo dalje i to je to. Koliko dece danas broji Akademija fudbala? Ja se sećam kada ste počinjeli, tada je, čini mi se, bilo negde i više fudbalskih klubova u gradu, sada se tu polako napravila selekcija, definitivno ste napravili brend od vaše akademije, a postižete i zavidne rezultate. Pa jeste, ima škola fudbala dosta dobrih u Zrenjaninu. Za sad brojimo otprilike oko 150 tih nekih pretakmičara, da ne brojim pionire, kadete i omladince. Ima zaista puno dečaka koji vole fudbal, koji treniraju. Imate čak i generaciju 2011. Jel da? Pa ima, polako, formira se, da, i ta generacija 2011. Čak se upisuje i 2012. To je 5 godina. Ali a koja bi tvoja preporuka bila kao trenera? Da li postoji uopšte taj neki period kao prerano? Ili mogu, nek deca dolaze pa nek se upoznaju s loptom, druže? Jeste prerano, ali jednostavno došlo je vreme, da, za neka očekivanja, došlo je vreme, granice se pomeraju non stop, tako da ali s druge strane, da imamo stalne apele, el tako, i u medijima da treba decu što mlađu, el tako, uvoditi polako da se bave sportom, da ne bi, el tako, da bi što manje vremena provodili na računarima ili na ulici. Naravno. Da, a onda opet eto vaša akademija s te strane nudi i tu mogućnost. Naravno, najbitnije je da oni se opredele za neki sport, ne mora to u ovom slučaju da bude fudbal. Bitno je samo da su, da se bave sportom, da se pravilno razvijaju, da razmišljaju, da postanu pravi ljudi, a sve ostalo šta bude, da će biti fudbaler, košarkaš, nebitno. Evo, imali smo prilike da vidimo jedan naš drugara koji je se pojavio u subotu da nas podrži, da navija za nas, koji je prestao se bavi fudbalom, prešao je na košarku, Miloš Savčić, ovim putem ga pozdravljamo. Eto, i zaista su pokazali onako pravo drugarstvo i eto, to je nešto onako ostalo upečatljivo s toga kad smo postali prvaci. To je baš lepo. Jeste se vas dvojica probali, nisam vas pitala, u nekom drugom sportu ili isto od starta u fudbalu? Pa ja sam bio i na plivanju. Bio si i na plivanju, a ti? Nikada, samo fudbal. Samo fudbal. Malo pre, da, spomenuli smo to. Da li je važno i koliko je važno da se deca probaju više sportova kako bi znali koji je onaj pravi za njih? Ili dajete podršku u slučaju, eto, kao i kada Veljko trenira jedan sport već skoro 10 godina? 6. Pa dobro, plivanje je po meni sport koji bi svako dete trebalo da prođe, pogotovo u tom nekom uzrastu 6-7 godina, da nauči da pliva. E sad, posle mogu da se opredele za bilo koji sport, po meni bi trebalo da probaju više, da vide koliko su talentovani za fudbal, možda su talentovani za neki drugi sport, tako da nikom ne brinemo da proba i to je na njih. Koji si se sve sportovima ti bavi? Fudbal. Fudbal je fudbal. Fudbal je bio početna onako stanica, posle sam probao malo i borilačke veštine, judo, naravno plivanje nisam izostavio, išao sam i na plivanje i jedan od sporta koji mi se svidio dosta je kajak. To sam koristio eto, u nekim pauzama, pogotovo leti kada je pauza mjesec dana, koristio sam da idem na kajak i to mi je nakon ostalo. Dobro, poznato je da futbaleri ili tako bave se i drugim sportima, počnemo kada su kondicione neke pripreme u pitanju.
Reko, inače poznato je da se, ma ne samo fudbaleri, svi profesionalni sportisti, jel tako, upražnjavaju više sportova kako bi bili u što boljoj kondiciji. Naravno, da. Evo, sad u ovo vreme najviše volim u pauzu, znači da igramo tenis. Tenis je onako postao, da. Svi volimo tenis, tako da u to neko slobodno vreme koristimo za drugi sport. Jeste čuli, svako slobodno vreme da iskoristite da se bavite sportom. Ne mora biti uvek samo i fudbal. Hvala vam puno što ste bili moji gosti danas. Još jednom sve čestitke u ime cele ekipe i svakako nastavit ćemo da navijamo za vas i da vas pratimo kako igrate.